Zlato ne može da bude svačije, bit će naše i Božje. Tako su rekle rukometašice, mi se slažemo s time. Dobrodošli u Time Out, ukoliko ste od ovoga trenutka sa nama. Dobrodošlica i Tatjani Tanji Medved, našoj proslavljenoj rukometašici, koja je u ulozi promotera svetskog prvenstva. A kako će drugačije da promoviše nego da nam dođe u studiju, je li tako? Apsolutno, zlato je naše. Da. Pa evo, na Twitteru Jelena Erić napisala, to je ono kad smo mi bili pioniri, jel? Danas kada postajem pionar, ona napisala, danas kada postajem svetski šampion. Bravo, dajem časnu da, šampionsku reč. Da. Nekako se pravi atmosfera da budemo svetski šampioni, odnosno šampionke. I mi muškarci budemo da, šampionke. Da, nema veze, prostit ćemo ti. Pa atmosfera je napravljena, ali ovaj, ko je glavni i odgovorni, to su svakako devojke. Da. Mislim, svaka čast, put koji su prošle, kako su nas sve podigle, atmosfera koja se zakuvala još od juče sa ovim silnim kartama, nema mesta, Srbija obara sve rekorde gledanosti, dolaskom u arenu i na kraju krajeva, mislim, finale veliko, svaka čast. Ja em sam ponosna, em sam sretna, em sam euforična, em naježim se kome šta pita. Evo ovde, znaš, već cupkam, vidim, na ovoj tvoj stolici se okrećem. Već pa igram. Zato i tako, da. Uglavnom svi cupkaju, mada ne postavljam teška pitanja. Da. Biću i danas dobar, ne znam. Ja, pazi na koga si naletao. Da. Pa posle ćemo odmeriti snage. Moj šut je bio izmeren 120 km na sat. Znam i to, sećam se i toga. Jesi Tanja verovala u finale? Apsolutno. Ozbiljno? Apsolutno. Mislim, nemoj me tereti ti se kunem. Apsolutno. Verovala sam da mogu da iskoriste ovo što im se otvorilo prošle godine evropsko, ove godine svetsko. Atmosfera koja se polako, volim da kažem, kuvala još od, ne samo od evropskog prvenstva prošle godine, nego i od ranije. Našli su se, već dugo vremena su zajedno. Mnogi su umeđu vremenu, nažalost, zato što nam je liga slaba, zbog toga nažalost, ali na njihovu sreću otišli u klubove evropske, gde igraju Ligu šampiona, evropske kupove, imaju već iskustvo u nogama i u rukama i u glavi svakako ovu stabilnost koju su izgradile, samopouzdanje, koje je za mene bio presudan faktor. Znači, jedino čega sam se mogla pribojavati je da neće uspjeti to da nadvladaju, znači da imaju samopouzdanje da u momentima kada padaju da znaju da se dignu, jer na kraju krajeva biti vrhunski, to ti je u stvari... Ba da, da bi bio najbolji moraš pobediti najbolje, a to su Norvežanke, jel da? I onda kad se to dogodilo, onda šta mislim, dugo da... Nisu ono izvikane, nego su zaista posvajale sve živo godinama unazad, generacijama. Ti sad kad pogledaš njihov sastav, već od prošle, pretprošle godine ima novina, znači da. Igračica koje vidimo, imaju čak igračicu od 20 godina, 19, koja igra prvi put sa svetsko prvenstvo, levoru, kako se sećaš. Da. Tako da ništa se tu bitno u njihovoj igri nije moglo primećivati da je došlo do neke smene. Znači, imaju kod nas se u stvari nešto desilo lepo. Kod nas se svašta nešto desilo. Malo smo ih uplašili u vertiri za taj meč. Evo dođe i moj segment. Da, kako su lepo navijale. One su, pretpostavljam, bile zbunjene. Ne znam da li je to bio početak meča ili drugo poluvreme, ali ja mislim da je drugo, ono. Posle toga se uplaši. To je bilo ono kao finta. Da. Puštaću posle, naravno, i to, ali želim maksimalno te zloupotrebim dok si ovde, pošto mi neće biti celu emisiju. Moraš u arenu, na moju žalost, na tvoju sreću. Na moju sreću. Da, a u nastavku, odnosno u sledećem segmentu, najavljujem nešto lepo što će mi Tanja pomoći da uradimo zajedno, vaši. Nadam se da im nećemo trebati, da će sve završiti same na terenu, ali ako zatreba, tu smo da im nadu vratimo, ako padne da ih uhvatimo, da ih vratimo na pravi kolosek. Pričamo o rukometašicama, o budućim svjetskim prvakinjama. Tatjana, Tanja Medved sa mnom u studiju. Tatjana, ko te zove Tatjana? Ne znam. Je li ima neko? Ne znam, ni ne okreće. Mislim, divno ime, ali svi smo Tanja. Svi Tanja, da, Tanja. Možda Gregor, kad je nešto... Kad zabrljaš nešto. Kad zabrljam nešto. Tatjana. Dobro. Kako te zove ćerkica? Mama. Mama. Ja glupo pitanje postavljam. Šta će kaže Tanja? Ništa, povlačim pitanje. Evo ovako, ti i ja smo se dogovorili, imamo jednu zanimljivu akcijicu dok si tu, a tu si mi do dva, do koji minut pre dva, da se ne zbuniš, da na Facebook stranici Time Out Radio S moraju prethodno da nas lajkuju
da pošalju poruku podrške našim rukometašicama, a najzanimljivija po tvom ukusu biće nagrađena rukometnom loptom sa potpisima naših reprezentativki. I eto, poziv da u skopu tog mog poziva pošalju poruku kao komentar da bi imali evidenciju kako to izgleda. Evo, ja sam ogačio, sad vi možete da komentarište, nećemo ih čitati mnogo u programu, čisto one najzanimljivije, ali ćeš ti u finišu gostovanja. Meni treba ono najjača, sa najvećim motivom. Najpozitivnija to. I onda će ta biti i nagrađena. Eto, to je zadatak za vas ovih sat vremena dok nas slušate. Tanja dosta poznaje u generaciju, čim sam ja pitao, naravno, šta očekuje, da li očekivala finala, ona rekla da. Ti si sa mnogima igrala, bila si im kolovođe na terenu. Da. Jesu ličili kao budući svjetski prvaci? Pa mogu ti reći jesu, pogotovo Andreja, ja kad se setim, ali ovaj, u stvari, znaš, evo sada na pitanje jel povređenja peta, što je to htjela da radi, tako dalje, za nju, mislim, to je ona. Da. To je ona, ne može biti drugačiji, takva je bila, sećam se, tamo negde pred one kvalifikacije sa Rumunijom. Sa Rumunijom, kada me Anja Anderson bila trener. Aha. Da, pa nam Anja postoji neke te njene ekstra, mega, ultra zadatke i ona je tu bila uvek među prvima, kao to da pokaže je dribling između nogu, ovo, ono. Da, ona inače daje takve golove, da ne bude da je apsolutno, samo protiv Poljakina htjela tako nešto. Ma da vidi, to znaš kako neko daje, neko draži. Ja sam to volela isto, kao ne gledam, pa onda ovamo, pa iza glave. Pa, jesi, mada si i bila si razbijačica onako, ovaj, muški nenad, ženski Nenad Prvonić, ko što je on bio u muškom rukometu, to si možda ti ovako, bez da se uvrediš. Vidi, 1,84 90 kila skoro. Šut 120. Mislim, da, ne može drugačije. Sreća mojih plavih očiju, pa onda kao neki padu. Da, kad zatrepteš, onda kao ispade okej. Okay, ali na tih 60 minuta na terenu... Dobro, igrala si sa mnogima, pomenula si Andreju, međutim s Kaćom si igrala i sa Sanjom i sa Jelenom Popović, sa Eričkom. Mislim da Žile Stojiljković, sa Cvičkom si čak igrala. Jesam sa Cvijom, Žile Stojiljković i Mala Risvić. Dobro, ona je baš mala, da. Da, mislim, to nije bilo moguće. Pravim je godinama, kao da, ti, i ja. Ti si odvala ovu generaciju na pravi put, mada si u svoje vreme i svoju generaciju vodila kako treba. Eto, ko je zaboravio, poslednje svetsko medalje smo osvojili sa tobom u timu. E, to je super za mene. Znači, ajde ovako je postavimo. To je medalja, u tom trenutku bila ono, kruna naših karijera i tako dalje. Super sve, međutim, post svega toga je post, dugi post. Uh-huh. I nekako, znaš, zvuči danas, zvuči bez veze. Mislim da je krajnje vreme da se hvalimo novim medaljama, da se hvalimo ovom generacijom, da sve to promenimo, znaš, 12 godina, ok, bilo je tu svega i svačega. Bilo je i mediteranski 2005. i to nije loša medalja. Apsolutno, da. Imamo i sad dve ove sad imamo medalje. Imamo zlato sa zadnjih mediteranskih. Da, i muško i žensko imamo. Ali, ovaj, da, zašto se to ne računa, mislim, upravo si. Da, trebalo bi, da, i zaboravila sam. Imamo mi put koji imamo smo prošli da bi došli mnogo, do ovog. Znaš. Ne priča se. Pa evo, mi ćemo da se trudimo da se čuje, pogotovo eto u areni od 17:15. Zadatak ste dobili, dakle Timeout Radio jest naša Facebook stranica. U komentaru što smo naravno napisali, sad možda čitate da se ne ponavljam, budite kreativni, lopta ide samo jednom. Muzika, regionalne vesti, mi tu smo, Tanja i dalje sa mnom u studiju. Slušate Timeout od 1 do 3. Sa vama je Stevan Denkovski. Da, sad i ja treba, sa Tanjom. Srbija. Uigrali smo se. Tanja Medved, specijalna gošća Time Outa. Poziv za akciju i dalje stoji. Time Out Radio S, naša Facebook stranica. Dakle, u komentaru ove najavice šaljite poruke podrške našim devojkama da stignu do svetskog zlata. Onaj ko po Tanjenu izboru pošle najzanimljiviju porukicu dobit će pravu rukometnu loptu sa potpisima igračića. Znači, nismo ih lažirali, stvarno se potpisali. Tanja to nije vidjela, ali nek mi vjeruje na reč. I kožna je. Jeste. Nemoj, prava je lopta. Prava lopta. Karate nemamo, to je bitno. Tanja, jel te jure ovi danas za karte? E, pa ima, da. Da, ima ih puno koji zovu i hoće da dođe. Kad si rekla ima ih, neko šta ih ima karata. Ima ih puno koji zovu, međutim, ovaj, sve raspravite. Ali, naravno, tvoj deo porodice će biti, jer će biti suprug, će doći ili ide na utakmicu ili... Da, i ide, suprug, dobro, i Lara, čerkica. Znači, Lara. Čerkica ti je divna, vidimo na akreditaciji sve custicom. Da, sa sve dudom i viče, bravo Srbije. Koliko ima ona, dve? Dve godine i mesec dana. Međutim, ona ti je, znaš kako, kod nas u kući ti je borbeno navijanje uvek, šta god da pratimo, koji god da sport pratimo. I kad je išla moju prvu utakmicu, da sam ja delegat,
tata je sprema, evo sad ćemo da radimo za mamu i kad uđemo da vičemo bravo mama i ulazi u halu i prvo što uradi digne pesnicu i viče bravo Nole! Tako da onda možda zamisliš kako je kod nas ovaj, šta god da pratimo od sporta navijenje. Pa to je super, da. Važno je navijeti i ako rezultat možda ne bude kako treba. Vi ste 2001. pokazali u toj borbi za bronzu, ja sećam da smo nešto pred kraj u drugom povremenu gubili puno. Gubili smo puno, 15 malo ruke, minuta od kraja, 7 razlike, Danska, da. Tada ono u fulova, međutim da, preokrenuli smo rezultat, a ja nekako sad, nemoj da mi zameriš, ovaj, meni ovde protagonisti su sadašnja generacija, da. Mi smo tu da sa strane, znači van terena, pomognemo maksimalno moguće da se čuje i proširi na sav glas koliko su dobre, koliko su spremne na zlatke. Koliko su lepe. Jeste, lepe, zašto pa ne, pa mi smo naravno se te 2001. za svi zaljubivali, da ne kažem Maju tebe, možda suprug sluša, nego Maju Savić. Ne, sve ok, da. Da, bilo je i Sanje Jovović i Nenad Damjanac. Da, bilo je lepo. A mada i sada ima onako, konkurencija je žestoka. Evo, Dragana Cvić dobi ponudu da se uda. Da, čula sam, udaje se, da. Pa, to pa lepo, ne udaje se, kaže, rano je još. Mislim, spremna je. Spremna samo je, da izabere, verovatno, i to važi. Važi, da. Sad će tek biti kad postanu popularne. Misliš? Pa, nadam se. Ja mislim se, da je to možda da zbog zlata i penzija. Pa, da neće to biti svako čudo tri dana dosta, ono, kao, da ne, se zaboravi. Šta nam treba da ostane svako, da imamo kontinuitet? Pa, one to imaju. Nama ne treba ništa, nama treba da smo ili u areni ili pored ekrana radija i da navijamo svim srcem, što u stvari je i doprinelo ovim njihovim preokretima, ako se vratimo Norveška, Koreja, pa Poljska na kraju krajeva, znači totalni kolaps, izgubile su se skroz, mislim sad već možemo da damo analizu ovih utakmica prošlih gde su stvarno dominirale, zahvaljujući podršci koju imaju. Nije to sada, znaš, farsa i ti brojevi što se objavljuju koliko imamo gledalaca i obaramo rekorde, a mi smo Srbija, mislim. Jeste, evo za kraj ovog segmenta, da ne ispucam za onaj drugi, da ne uštinem, one se i međusobno jako dobro slažu, to je preduslov za uspeh. Vidimo one slike pred početak, Sanja, Andreja i Kaća što se glupiraju, krevelje. Apsolutno, iz nekog kreveta. Pa to negde, znaš, ajde sad napravimo kratku paralelu. Šta radi sve Nole i šta je najbolje? To rade i one i to je apsolutno okej. Apsolutno ne da podržavam, nego se ja osjećam, znaš, tačno znaju da naprave balans između ono zezanje i profi, šta treba da bude na terenu. Molimo 17.15 da budu profi, pre toga i post toga, šta hoće. Mi ćemo biti profi sa Tanjom, još jedan segment imamo, tu ćemo proglasiti pobednika, dakle Facebook stranica Timeout Radio S, vidim da stižu neke poruke, očekujemo nove, očekujemo još zanimljivo od ovih, da nadmašite vaše konkurenti i da osvojite rukometnu loptu. Dakle, pošaljite poruku podrške našim rukometašicama da stignu do zlata, a Tanja će izabrati najbolju. Ma nema slađih devojaka od naših, to smo konstatovali, Timeout Radio S sa Tanjom Medved, evo priča i najavljuje finale svetskog prvenstva. Nećemo se baviti onim mečem za treće mesto, nas uopšte ne interesuje. Ko ne zna, možda se seti 31 broj na dresu. Nekada je bili kapiten ove reprezentacije. Jel voliš 30 jedinicu ili? Pa vidi, bilo je slučajno. Bila je i dvojka neka. Počela sam s dvojkom, pa onda je bila jedna pauza. Dobro, da se ne prisjećamo. I ovaj, kad sam se vraćala, htjela sam broj 13 jer sam tako počela u klubu da nosim, pa kad sam prešla u Mec, 13 je bio zauzet i a šta će 31 i tako ostao. Pa da ne bude malo. I to je bila, iskreno ti kažem, jedina stvar na kojoj sam bila onako vezana. Čarap i to ostalo, nije bilo bitno, ali broj mi je broj 31 važno ostao. Da. Ti si harala po Španiji, ona, svašta si nešto osvajala, mada i gde god si igrala. Bilo i u Makedoniji, kod nas u Srbiji, eto i u Francuskoj. Ima tu svega, ponosna sam. Moje dete bar možda, da. Jel to čuvaš negde kod sebe ili? Pa imaš, vidi, imala sobu, sam jednu nesreću, ovaj, pa nam je izgorela kuća u Novom Sadu, nešto od toga je nestalo, ali dobro, čuva se u srcu najviše. Nije ti to jedina nesreća, sećam i onoga u Zaječaru, ajde da ne pričamo o tim stvarima. Ajde, daj bre, finale Srbije, pa, zlato. Hvala baš. Mada moram da, ovaj, da pomenem da si pasionirani ljubitelj motora, odnosno motocikala, jel da? To ljudi pretpostavljam znaju, ili voziš? Vozikaš? Ne vozim ja, vozi suprug, udala se na motoru i tako. To znam, da vidi sa slike, da. Da, bilo je vrlo interesantno, motori su i vidi sada, znači, šta da ti kažem, znam da slušaju ovo njegovi drugari i da su u stvari sad ponosni svi, ali da. Da, bilo je tu puno kilometara sa njim na motoru, sa velikim putnim torbama nazad na mojim leđima i
I iskreno ti kažem, Lara zna da upali sama motor, tatine zna da kaže brm brm motor, brže brže. Mislim, šta reći. Čekaj, znači ili ti voziš ili ne voziš motor? Ja ne vozim, ne, bojim se da vozim. Dobro, ok, pošteno, ali voliš da skijaš? E, nisam skijala 20 godina zbog svih ovih mojih obaveza i sad kako sam ono postala penzionerka, pa sam imala tu priliku da odem na skijanje posle 20 godina i suprug isto tako nije skijao toliko dugo. Krenuli mi gore na žičaru, ajde kao možemo, ali kad smo se spuštali dole, ne još onda operacije oba kolena, spuštao se vu, a ja lukovi od jedne jele do druge jele, pa tako polako. Bešte jele. Ali da, bilo je dobro, nisam pala ni jednom, to je bitno. E sad moram ja nešto te pitam, ajde najve odmah da je polu šala, da se ne zbuniš. Čime si onda zaslužila naslovnu stranu Voga? Stvarno? A? Pa vidio sam ti tamo na tvojoj stranici da si se igrala s tim aplikacijom. Vidi, imam, aha, da, čekaj, da, ima tamo mnogo više od ima, Voga. Ajde, to mi je sad, da. Vidio sam na billboardima. Lobby je to u pitanju. Jesi to ti igraš ili čera? Ne. Imam jednog fana koji se igra. To si ti ja. Ne, imam jednog fana. Ozbiljno. U stvari imam ja jako puno fana. U stvari Facebook sam i otvorila na nagovor drugih i tako i krenulo se. Mnogima sam prijatelj i mnogo sam i zahvalan zbog toga. Jesam. Svašta bi ti ja nešto pitao, ali moramo da proglasim i pobednika. Evo, Time Out Radio S, ja u ovom segmentu nisam najavio, ali ću odjaviti. Naravno, poruke podrške našim rukometašćama. Vidi refreshu i molim te stranicu, pa ako si odlučila, evo, ko bi mogao dobiti lopticu. Upravo ću još jednom. Imam Ajde. Jednog favorita za sada, ako se nije pojavio nijedan više. Stigao još jednom. Aha, jel taj... Vidiš, ovo je vrlo zanimljivo pomenuti, podsjetio me, a htjela sam, znaš da je jubilej? Neki. Jubilej. Možemo da obeležimo ove godine jednu jubilej vezano za rukomet i to ženski. Ajde. Znaš da je tačno pre 40 godina u Beogradu, u 73. bilo organizovano svetsko? Kako sećam se. Znaš da je bilo zlato? Srbija osvojila zlato. Bravo. To je stara Jugoslavija. Prvo si se šalio, a sad kad si rekao sad ću stvarno te zovem Stevane, a ne Steva. Da, kriv sam. Ništa, lopte nema za mene, nego za nekog drugog onda. Evo, to je moja najveća kazna. Aleksandar je upao zadnji, imala sam favorita Jelenu, ali Aleksandar Kojanić je upao zadnji i stvarno je... Sa ovim podsjećanjem ili to? Samo hrabro devojke do zlata, posle 40 godina smo u finalu, već ste postigli najveći uspeh, neka zlato bude samo kruna vašeg uspeha, mislim da je to prava stvar, mada... Dobro, imali su i ostali šansu, Bože moj, Tanja je birala, nema zbora, ja ću kontaktirati tu osobu koja je dobirala rukometnu loptu, potpisi igrači su tu. Svih, sve do jedne. Sa selektorom, da, i selektora smo maltretirali da se potpiše. Pa i on je deo priče, naravno. I ti si deo priče, zbog toga te, nažalost, moram pustiti u arenu, iako bi se tobom družio u drugom satu, svašta bi te nešto pitao i o tetovažama i o ostalim stvarima. Da, ima sve. Gregor je zapečešen na liđima, tako da nemam i druge, ali nema ti druge, 18 godina braka iza nas. Lara sa 2 godine, tako stvarno imam sreće. A šta to znači? To znači samo da ćeš morati opet da mi dođeš nekom priliku. Nije problem nikakav. Evo, no i sad nije na kraj sveta. Ne, apsolutno, nikakav problem. Čak što više, uživala sam. Prija mi je ovaj Deda Mraz ode što ste ga okačili. Nema glavu. Da. Ali verovatno ima veze neke sa... Deda Mraz nije imao karti, zbog toga ostao bez glave. Pa to sve mi je jasno. Tanja, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala ti puno. Vidimo se mi uskoro u areni. Vidimo se u areni. Srbija navija za naše devojke. Pružile su toliko toga i stvarno zaslužuju da osvoje medalju, a mi da ih podržimo i da svi zajedno proslavimo. Volimo ove proslave, ovo posle, to mi ono je. Znači, sigurno nemaš karte, a? A, pa vidi, čekaj, ajde da nas ne čuju, barem daj, nemoj tako, znaš. Da, ništa, zvala sam zbog karate, ali da, ne znam. Nije problem, ajde, imamo onaj veliki kaput, pa ćemo nekako, znaš. Da, u ucima, da. Torbu nešto, može. Da, imaš čerku Laru i sina Stevana. Da ti se predstavim. Ništa, hvala ti puno. U narednom satu ćemo se družiti sa rukometašicama, odnosno ono što sam ja malo snimao s njima, malo kako su one slavile, ali da ja ne dužim puno, da damo prednost i muzici koju Srbije najviše voli i vestima radio.